to su bili Tara i Ša. Naravno, svaki put se zadesi da oni budu baš u predlozima, ali to je par koji ne ostavlja nikog ravnodušnim. Voleli se, ne voleli, svađali, bili mirni, svakako su interesantni i moramo da kažemo, ako nisu tema broj 1, ali u top 3, sigurno teme u Srbiji, boga mi. Tako da redovno komentarišete njih dvoje, tako da pozovite, recite nam šta vi mislite. Tara onako ima neke nervne slomove. Da li se ona pokajala, Ana, šta misliš? Da li je shvatila možda da je izgubila podršku koju je imala u 3. sezoni? Možda je, da kažem, tek sad došlo do glave, eto. Pa ne znam, ja sve vreme razmišljam ko se tu više pokaja, da li ona ili Ša, pošto oboje imaju neke reakcije koje naravno nisu normalne, što i vidimo, i nekako, pogotovo on koji stalno ističe sve sam izgubio, šta više da uradim, nekako kao da je on svestan i da se on stalno preispituje šta je on to sve izgubio i da ona je nekako ostala poslednja slamka spasa za njega i ako ga ona ostavi, onda je kao stvarno sve izgubio. I vidiš, u tome je zanimljivo, zato što, na primjer, ja mislim drugačije. Vidiš kako to ljudi drugačije tumače. Ja mislim da bi on sve dao da ona bude ona Tara koja se muvala sa njim, koja je flertovala ona na početku pre nego što je imao. Tako da mislim da je on nenormalno zaljubljen. Mislim da se zaljubio u nju onako, da se dugo tako nije zaljubio, ajde da tako kažem, jer kod Drveta, ne znam da li si ispratila, je rekao, ma zabole me za Ivanu, ne bi se ja nikad ni ma zabole me za taj brak i malo to priča. Mislim onako da mu je, da kažem, Tara svetla tačka, da je tako posmatra. A ja baš mislim da to kod Drveta priča jer se plaši da taj snimak može da bude pušten i da Tara može to da vidi. Jer nekako njih dvoje, baš gledam kad su za crnim stolom, kad je neka tema ili bilo šta, da nekako jedno od drugog prezaju šta će ko da kaže, da on pazi šta će izgovoriti da se ona ne naljuti. I onda nekako imam osjećaj kao da neke stvari kod Drveta priča i namerno da bi, ako ona vidi da bi ona bila srećna što je to čula, iznosio neke detalje braka koje je bespotrebno iznosio. Ja mislim da to nije bilo potrebe. Ostavio si ženu ili ostavila ona tebe, nije bitno. Krenuo si u novu vezu, zašto bi sada pričao o nekoj intimi svog braka kad uopšte nije potrebno da pričaš o tome. Nekako mislim da on to kaže da bi Tara to čula, da bi se to možda pustilo u četvrtak, Tara čuje i onda kao bude nekako mirna jer je čula da je u braku bilo loše. Jer je on nama na početku, mislim nama, gledalcima, predstavljao svoj brak skroz drugačije od onoga što priča sada kod Drveta. Da. Tako da ne znam, eto vidiš kako su mišljenja podeljena. Da, meni je zanimljiva tvoja teorija. Ja mislim da se on stvarno nenormalno zaljubio. Ti opet misliš drugačije. Da, on jeste zaljubljen. On čim priča to da bi zbog Tare, ja mislim da on priča to zbog Tare, on priča verovatno zato što je zaljubljen. A ti misliš da se pokajao? Ja mislim da nije. Pa pokajao se iz razloga što možda nije ta veza takva kako on zamišljao. Kao što ti kažeš, on nekako volao bi da to bude Tara sa početka, a Tara je kao ono žensko. Mi kad osetimo da smo dobile sve što smo htele, nekako se ohladimo. Ali imaš taj osjećaj da je ona dobila šta je htela i sada prosto nije toliko zagrejana kao što je bila na samom početku. Ili kao što je bila za Mateju. Čini mi se da je za Mateju bila mnogo više se i davala i sve nego sada. Da. Kad pogledaš, voli Tara da, to kažem, zabranjeno i Mateo je na neki način kao bio zabranjen. Kad je došlo do njega, opet kao da se malo ohladila. Ali ja, na primjer, sam bila svedok njihove ljubavi i mislim da je to bilo, iako ljudi svašta spekulišu, mnogo iskrenije i lepše od ovoga. I sa jedne i sa druge strane? Da. Ja, na primjer, kad listam svoj Instagram profil i kad naletim na neku Matejinu i Tarinu sliku, čista mi je nekako ljubav u odnosu na ovu. Nekako je, lepo mi je da se setim, zato što su oboje mladi, lepi i onda nekako su mi baš... Da, nikog nisu povredili tom vezom koju su imali. Baš tako. Sad, sledeći highlight je upravo o tome da li je neko povredio nekoga sad što je stupio u neki odnos sa osobom koju ćete da vidite. Ana i ja smo malo pričale o toj nekoj osveti koju smo očekivali od Mine s obzirom da se Fram pomirio sa Paulom. Ana kaže osveta se služi hladna. Ja mislim da onako nije se ni ohladila. Mina nema strpljenja. Definitivno jedna od najosvetoljubijih devojaka koje sam ja upoznala i koju sam imala priliku da gledam, ali opet s neke druge strane, da budem objektivna, nikada ona ne radi ništa loše nekome s kim nema ništa ili kojoj je to. Naprimjer, prema meni ona bila super.
a, na primjer, nekom eto... Misliš, ako nema nekih dodirnih tačaka sa nekim, što bi mu uradila bilo šta loše? Jer, na primjer, taj nož u leđa koji ona zabila Vladimiru Tomoviću u 3. sezoni je bio, da kažem, jedno od najvećih izdaja koji smo svedočili mi u realitiju. Ako mene pitaš, a opet s neke subjektivne strane, prema meni super. Tako da je Mina interesantna je za proučavanje. Nikad Pa ne bi ona bila tu 4. sezonu da nije takva kako jeste, pa tako da hajde da pogledamo šta se to desilo. Da vidimo šta je to Mina uradila ovaj put. Nikad više biti neće, ne, šta je desi ti, tu nisam ja. Čestitali su mi što sam od reči. Ovo. Šta su uradio? Pa kao... Pa si se ljubio. A? Pa šta si uradio? A ništa. Bravo! Ja sam je pravio društvo, igrali su. Da ti nema sveta, uvek do nebi. Sutra kad budu u pitanju je samo... Da. Da se opet rodim, život bi ti dao. Da li gaješ emocije prema Mini, da. Reći prve pesme, ja bih tebi odvela. Da se opet rodim, život bi ti dao. Bila si moj dan, moj ti, bila si moj sve. Mini je prijala moja spontana masaža i tad je rešila da se druži sa mnom ceo dan. Do tebe je, do Boga je, do sudbine. Što volim te, ko neko svoj, što voli se. My darling, I can't get enough of your love, babe. Girl, I don't know why. Can't get enough of your love, babe. Kao što smo rekli na početku, Mišel je poklekao konačno posle koliko meseci? Koliko već prošlo? 8 meseci, je li tako? Da. Svakako interesantan spoj, neverovatno. Da mi je neko rekao, ja iskreno ne bi verovala. Pomislila sam bit će i sa Milicom Kemes, bit će i sa Anom Bulatović. Draganom Spasojević. Ivana Marinković mu se na početku sviđala. Ništa. I onda odjednom ni manje više nego Mina. Da. Da li je Tijana Milutinović unela neku energiju specifičnu na žurku? Stvarno je pomrsila konce mnogima. Očigledno da su se Mina i Mišel opustili uz nju, a neki su se eto i možda malo zabrinuli i posvađali. Tako da, ja samo mogu da kažem, ponekad stvarno pogledam, sad pričamo o Jovani i o Stefanu, stvarno mi bude krivo. Zamisli to Jovani na svakih 5 dana neka bivša tu koja, ili već kako se spekuliše. Izvini, kad si kod toga, jesi gledala Amidži show sinoć? Nisam. A verovatno su ti fanovi preneli da je birao između bivše devojke i da je izabrao da bi bio sa tobom. Da. Pa dobro, mislim... Ne, hoću da se nadovežem na to da spominju se stalno bivše. Ako bar nisu tu, bar se onda kao spomenu. Ne može da se živi od njegovih bivših, očigledno. Stvarno ne može da se... Mislim, sad ja se zezam, naravno, ali sviđala se nekome Jovana ili ne, stvarno kad pogledaš zeznuta situacija. Dođeš u žiriju bivša, dođeš na žurku, peva bivša, je li tako? Pitanje gledaoca neka bivša i non stop je porede. Ja znam koliko je njoj teško, tako da ja apsolutno je razumem. Sad, neke druge stvari su druge, ali da je ona nije u zavidnoj situaciji, nije. Ali dobro, ona je hvalila sinoć Tijanu koliko sam mogla da ispratim. Ili misliš da je to iskreno? Pa sad sam htjela da kažem, da li je to bilo iskreno ili nije, ne znam, ali što ti kažeš, dobro se je suzdržala. I ako nije bilo iskreno, nije pokazala da joj smeta, tako da
Eto, bar to, ako ništa drugo. Da, ali sigurno i nije lako. Eto, to sam sigurna. To se slažem sa tobom, a ja bih da pogledamo mi i posljednji highlight i onda što se kaže da otvorimo veze i da možda popričamo sa nekim od naših gledalaca. Može, idemo idemo. na posljednji. Reci, Šta da kažem? pa ko? Mina ili Paula? Paula. Molim? Eto, Paula. Paula? Eto. Pa sudeći da kaže, šalio sam se. Nakon svega vas dvoje što ste jedno od Nismo drugog... se mi pomirili. Niste se Pa nismo pomirili, se nego pomirili. Pa nismo, šta? prijateljski se recimo zagrlite ili nešto, jel? Zagrlili smo se 2 puta danas, 3. Da vidi sam sa sobom, da se da ne radi budalu od mene i od nje. Nek se odluči, nek vidi šta je njemu u glavi. Pitala sam da si lago tad ili lažeš sad. Ali ja nisam ovdje nikad rekla da ja njega ne volim. Ja sam ovdje 8 mjeseci govorila da ja njega volim i to je to. Ja nikad ni u jednom trenutku nisam rekla da ga ne volim. Sad na koji način to je nebitno, ja nikad nisam rekla da ga ne volim. Uvijek ću ja njemu ostati na mene zbog tih stvari što smo prolazili. Mi smo u 6 mjeseci prošli što neki parovi ne prođu godinama i zatvore, i potrese, i korone, i materine. Stvarno smo on i ja puno prošli u tih 6 mjeseci koliko god to nekom zvučalo glupo, ludo, tako je kako je. Zato smo mi toliko i povezani, zato i on je toliko vezan za mene. Ako ne možemo biti zajedno, nećemo biti zajedno. I to je to. Kao ko će više, kao da se takmičite tu. Da on kaže, meni je se odlepila sa mnom Sanja, ja sa Minom koja je još bila Teodora, ovo ono, a ti šta, ja, Čorba, Tomović, Mišel, lupam ove, razumeš? Tako mi deluje to. Pa jeste, ja u 20 godina, dok nisam opalio 73, pa do 20 nisam stao. Mene interesuje ko se tu voli, kad vi posle 3 dana realizija počnete da se lažete, a ono van što se ispričala, ono šta ste prošli Golgotu, Bože me sačuvaj, kod da ste u ratu. Ja prvi put... Fran, vi ste u centru pažnje 8 meseci sami sebe lažete i lažete ovdje i lažete narod. Sad ćete ovako da radite. Jedno mjesec dana ćete se opet lagati, volim ja nju, ona voli mene, volim ja nju, ona voli mene i jedno 15 dana pred kraj ponovo ćete da se razićete zašto zbog glasova. Seram se i na naslove, i na plasmane, i na sve te gluposti, razumijete? Ja ovdje nisam došla zbog naslova, zbog plasmana, već zbog svog talenta i da neki uspije. Ja da sam razmišljala o plasmanima, o tome kako ću biti u narodu, ja ne bi napravila 97% sranja ovdje. Nego ja nisam razmišljala o tome. Pa što nisam mogla biti kako sam i ušla? Normalna cura koja radi, koja je školovana, koja je bila u vezi, čistog obraza, nego sam se ustrala do kraja života. Da sam razmišljala o tome kakva ću biti, ne bi napravila neke stvari, razumijete? Jer sam onaj put mogla ti da otvorim ja to. Pa ne, ja mogu da ti pokažem da ću ja vratiti do svoj kredit. Pa nećeš, pa nećeš. Nećeš, nećeš kod Paule. Mene nećeš raditi budalo. A mene nećeš raditi budalo. Nisi okej, stvarno znam ti kažem. Zašto? Šta sam napravila? Pa lago sam. Šta si lavo? Kad lažeš, tad ili sad? Pa tad. Ja Paula me sedi ko da ne znaš, ajde. Pa ne znam, zato što ja znam da se ti na primjer ne može seksati ako nekog... Joj, Paula me sedi. To si ti meni govorio. Šta se smiješ? Pa nisam tako govorio. Je, molim. Joj, Paula me sedi. Da nećemo sad to opet. Treba to potezati. Pa nije nego te pitam samo.